Novi Sad će u naredne dve godine dobiti još dva mosta, a još jedan će početi da se gradi. Jedan će se nalaziti na trasi budućeg Fruškogorskog koridora, drugi će biti u produžetku Bulevara Evrope, što će biti još jedna veza sa sremskom stranom grada, dok je treći zamišljen kao pešačko-biciklistički. Ovome ćemo dodati jedan od najznačajnijih infrastrukturnih projekata u zemlji, to je brza pruga od Beograda do Subotice, koja će biti otvorena 24. novembra. Šta će ti novi infrastrukturni projekti značiti za Novosađane i šta je još planirano, saznaćemo od gosta jutarnjeg programa RTS-a, Milana Đurića, gradonačelnika Novog Sada. Gospodin Đuriću, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, odnosno dobar dan vama i vašim gledalcima. Najpre o infrastrukturnim projektima, o mostovima. Dva se već grade, potpisan je ugovor i za izgradnju trećeg. O čemu se konkretno radi i koliko će to rasteretiti saobraćaj u Novom Sadu? Mislim da je to veoma značajno za dalje razvoje grada Novog Sada. Kao što ste rekli, dva mosta se već grade. Jedan u produžetku Bulevara Evrope, a drugi u okviru Fruškogorskog koridora, takođe i nacionalnog projekta. I krajem prošle nedelje je potpisan ugovor između naše države i kineske kompanije Shandong High Speed o gradnji pešačko-biciklističkog mosta. Mislim da je to prvi put da se gradi takav most preko reke Dunav. U Nemačkoj postoji jedan most koji je bio prvo tranzitni saobraćeni most, nakon toga je pretvoren u pešačko-biciklistički most i potpuno će se promeniti slika Novog Sada. Ova dva mosta koja već se grade, bit će gotova do kraja 26. godine. Pešačko-biciklistički most koji treba da počne negde u aprilu naredne godine da se gradi, pošto je ugovoreno projektovanje i izgradnja, znači kineska kompanija već je krenula sa projektovanjem i treba da bude gotov tokom 27. godine, tako da Novi Sad 27. godine, kažemo negde u prvoj polovini 27. godine, će imati duplo više mostova nego što ima danas. Ali opet je, ne zaboravimo, 99. nakon bombardovanja ostali smo bez sva tri mosta i da smo tek 1. septembra 2018. godine železnički most, gde sad ide i brza pruga koju ste takođe ispomenuli, gde prolazi naš Soko, tek tada je ponovo sagrađen most ili vraćeno mesto gde je nekada bio most. I to su stvarno jako važne stvari, kako za državu, tako i mislim za grad Novi Sad. Moram napomenuti da sva tri mosta finansira Republika Srbija i stvarno tu zahvalnost i predsedniku Aleksandru Vučiću i vladi Republike Srbije i takođe i premijeru koji je i započeo te projekte tada, Milošu Vučeviću, kao gradonačelniku Novog Sada, sad i premijeru, tako da idemo dalje. Novi Sad stvarno sasvim drugačije će izgledati nego što izgleda danas, znači težimo ka još modernijem gradu i da Novi Sad postane neki polumilionski grad u budućnosti. I svakako to će doprineti rasterećenju saobraćaja, ali i izmeštenje teretnog saobraćaja van Novog Sada. Tako je. Za sada procena da na dnevnom nivou preko novosadskih mostova pređe oko 110.000 vozila, najviše preko mosta Slobode, oko 55% vozila prolazi preko mosta Slobode. I ono što je važno, kažem, da ovaj tranzitni most koji je u okviru Fruškogorskog koridora, on će izmestiti teški saobraćaj iz Petroradina. I samim tim Petroradin će biti drugačiji gradić u odnosu na danas. A ovaj pešačko-biciklistički most je izuzetno važan zato što će nam otvoriti da Petroradinska tvrđava, možemo da uradimo i rekonstrukciju Petroradinske tvrđave, sanaciju, da damo saobraćajnom fakultetu, ali takođe i drugim stručnim fakultetima kako da se organizuje Petroradinska tvrđava u odnosu na današnje stanje i Petroradinsko podgrađe koje je gradić Petroradinske u Petroradinu, da se pretvori u pešačku zonu, da budu tu hosteli, restorani, suvenirnice, da imamo jedan novi centar, kažem i sa sremske strane, a četvrti most u produžetku Bulevara Evrope neće biti za teški saobraćaj, što je izuzetno važno za Novosađane, znači da ćemo i iz grada Novog Sada izmestiti takođe teški saobraćaj kamione i mislim da je dobro zbog, kažem, zaštite životne sredine, ali svakako da građani brže dolaze na posao ili da odlaze na posao, da lakše, brže i takođe svoju decu prevezu, da li u zabavišta, da li u škole.
i da mogu da upravljaju lakše svojim vremenom. Ovde je sad stvarno gužva, vikendom, subota, nedelja, kad se ljudi vraćaju u grad, u Novi Sad, kada se vraćaju, bukvalno pre tunela su kolone i gužve. Tako da jedva čekam da 20. kraj 26. da dočekamo sa ova dva mosta koja će daleko, daleko bolje i više rasteretiti grad Novi Sad i gužve. Pre izgradnje novih mostova, 24. novembra će biti puštena i brza pruga Beograd-Subotica. To je najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić i tom događaju će prisustovati predsednik vlade Mađarske Viktor Orban. Koliko to znači Novosađanima i uopšte građanima Vojvodine? Jeste, evo imao sam priliku, krajem prošle nedelje smo testirali brzu prugu od Novog Sada do Subotice. Stvarno fenomenalno izgleda kako je kineska kompanija uradila prugu od Novog Sada do Subotice. 24. je otvaranje, 25. će moći građani novembra da se voze i mislim da je to jako važno za Novi Sad. Ako govorimo o Novi Sad, Beograd, nama je ta pruga bukvalno kao jedan mali aerodrom. Znači, lakše stižemo do Beograda. Puno ljudi radi u Beogradu koristeći železnicu i obrnuto, kažem, iz Beograda dolaze takođe i u Novi Sad. I zaživeće i mesta koja su na trasi brze pruge. Lepo nama takođe rekonstruisana i železnička stanica. Ona je 1964. sagrađena, bukvalno posle 60 godina je rekonstruisana stanica. Takođe i drugi stanice, mislim, u Petradinu, takođe i Kisar, Stepanovićevo, Sajlovo. Sve te stanice su rekonstruisane i jako nam je važno da imamo i železnički saobraćaj kao vid prevoza. Veliki broj ljudi koristi železnicu i mislim da su to stvarno važne i značajne stvari. Nama sad preostaje da uradimo i garažu kod železničke stanice, jer imamo veliki problem, ljudi nemaju gde da se parkiraju i to nam je naredni poduhvat, raspisat ćemo javnu nabavku za koncesiju, da možemo i na taj način da poboljšamo građanima da koriste železnički saobraćaj, ali da pri tome imaju i gde da parkiraju svoje automobile. Tako da, stvarno, izuzetno važan i značajan događaj. Mi smo za neki 40-41 minut stigli od Novog Sada do Subotice. Rečeno je da od Beograda do Budimpešte, kada bude i završeni i do Budimpešte pruga, za neki 2 sata i 40 minuta će se stizati. Mislim da je to sada u ovom trenutku nezamislivo automobilom da se stigne. Tako da, to je stvarno velika budućnost za dalje razvoj naše države, ali, kažem, ujedno i naše grada Novog Sada, tako da jedva čekamo, kažem, 24. novembar i 25. što da ne, da već kupujemo karte i da vidimo i dođemo, da istestiramo prugu. U nastavku o digitalnoj platformi je to Tvoj grad, pokretanjem te platforme Novi Sad je postao jedini grad u regionu koji je omogućio svojim građanima da u digitalnom okruženju glasaju o pitanjima od javnog značaja. Koliko su Novosađani aktivni na toj platformi, šta predlažu, o čemu razmišljaju, šta uopšte sugerišu? Mislim da je platforma izuzetno korisna za nas koji donosimo ključne odluke za grad, jer ne možemo znati o svakom problemu. Platforma na kome građani u suštini mogu da pričaju o opštem problemu, ali mogu o pojedinačnim problemima da komentarišu, da ih delegiraju. Platforma koja je započeta tako što smo na njoj u suštini stavili da budžet grada Novog Sada, da građani mogu da raspravljaju o njemu, da razgovaraju, da predlažu, da sugerišu kako bolje da se troše ujedno i njihov novac, da se troši i značajno neki 10.000 korisnika za sada imamo na platformi Tvoj grad i puno projekata, kažem, je i usvojeno, ali puno projekata i delegirao. Jedan od primjera radi ovogodišnji projekat, a to je 47 dečijih igrališta u svakoj mesnoj zajednici. Je plan da se po jedno igralište uradi, novo, i o njima su, o tim projektima su razgovarali, diskutovali građani, oni su nam dali predloge gde te lokacije da budu. Nakon toga smo proveravali samo, pošto je bilo za svaku mesnu zajednicu bilo po par lokacija, stručne službe su proverali samo da li imovinsko-pravno je sve rešeno, da mogu da
da bude tu dečje igralište i radimo je već neki 6-7 dečki igralište završeno. Juče sam baš dobio poruku iz Kisača, to je naselje mesto koje pripada Novom Sadu, oduševljeni građani šalju poruke i to je lepo da imamo tu, kažem, dvosmrnu komunikaciju da saznamo šta je najbolje da uradimo u određenom trenutku za grad. I, kažem, eto, to je jedan primer, kažem, lepe komunikacije sa našim građanima. I znamo da je stopa nezaposlenosti smanjena na 6% u Novom Sadu. Koje su to nova radna mesta u protekloj godini koje su otvorila poslovno okruženje? Ovako, to radi se od 2012. godine. Tad je Novi Sad imao 19% nezaposleni. Danas je to već ispod 6%. Od 2012. je zaposleno, novo zaposlenih je blizu 50.000 ljudi. To su, dugo se radilo, dugo smo se borili da dođu kompanije. Naravno, puno nam je pomogla i država nam je puno pomogla za dovođenje kompanija, počeo od Continentala, Nideka, Berika, Leboa, Lira, Aptiva, BMTS-a, Liamba i tako dalje. 15 kompanije u Novi Sad došlo u ovih 12 godina. Mi smo prošle godine samo otvorili 3 kompanije. To je Continental, Nidek i Schneider Electric. Evo, njih sam zaboravio kad sam nabrajao kompanije. Da li ste razmišljali o proširenju industrijske zone? Pa naravno, to su sada slatke muke. Moramo da proširimo industrijske zone, konkretno Sever 2, na primjer, da proširimo, jer dolaze nam nove kompanije, razgovaramo s njima, pregovaramo, ne delimo na velike i male. Nama je svaka kompanija važna i bitna koja želi da radi u Novom Sadu, želi da stvara u Novom Sadu, želi da zapošljava ljude naše koji će im dalje, kažem, unaprediti njihov posao i nama je važno da proširimo industrijske zone kako bi sutra mogli da ponudimo nove stvari. Ove godine smo otvorili takođe kineska kompanija Liamba je došla u aprilu ove godine. Ono što želimo je da, mislim da ćemo naredne godine, sigurno, naredne godine stiže još jedna kompanija u Novi Sad i to su, kažem, važne stvari da smanju još dodatno nezaposlenost u Novom Sadu, ali 50.000, gotovo 50.000 ljudi nije mali broj. I ono što je važno građanima Novog Sada u oči grejne sezone, znamo da ste mnogo radili na povećanju energetske efikasnosti na zgradama. Na koji način? Jeste, mi smo prošle nedelje u stvari i obilazili smo, pustili smo tople probe. Ja sam obišao i naše javno komunalno preduzeće Toplana koje je greje novosađene i bavi se time i dobro rade svoj posao. Oni bukvalno 3/4 novosađene se greje preko javno komunalno preduzeća Toplana. I mi u ovom trenutku gradimo toplanu novu iz temelja. Poslednji put je 1985 građena toplana iz temelja u Novom Sadu. Mi gradimo novu, imamo sredstava u budžetu da izguramo taj projekat koji je nekih blizu, u stvari milijardi, 73 miliona dinara je ta toplana na Majevici koja treba u prvoj polovini naredne godine da bude gotova. I nakon toga nam predstoji projekat na Mišeluku gde je COVID bolnica da takođe krenemo da gradimo toplanu. Što se tiče energetske efikasnosti, građani se javljaju, raspisujemo konkurse, konkurišemo takođe i kod resornog ministarstva, menjaju najviše, kažem, menjaju drvenariju na svojim zgradama, na svojim stanovima, takođe i kotlove, građaju solarne panele i to su stvarno lepe stvari da se poveća energetska efikasnost. Hvala na ovom gostovanju u jutarnjem programu. Hvala vama. Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić je bio gost jutarnjeg programa RTS.